Vrtić Prvomajski cvet po završetku građevinskih radova koji su u toku dobit će novi prostor od 400 metara kvadratnih, odnosno 4 nove radne prostorije. Trenutno su baš radovi u jeku, inače krenuli su radovi krajem jula meseca. Počinje, kako oni kažu, i druga neka faza. Prva faza je bila rušenje jednog dela ove zgrade. To je bilo avgusta, već septembra su krenuli drugi radovi, prešlo se na jednih 100 kvadrata terase koja se sad preliva, prostor terase, počinju polako sa krovom. Inače, ovde će biti 400 kvadrata radnog prostora, dobit ćemo 4 radne prostorije za našu decu i naravno kupatila koja će da se radi. Većina vaspitnih grupa ovog vrtića smeštena je u delu zgrade u kome nema radova, a 3 vaspitne grupe su izmeštene u osnovnu školu Dušan Radović, kaže Colićeva. Očekuje da radovi budu završeni do kraja godine. Trebalo bi krajem novembra ili početkom decembra, po rečima izvođača, međutim ovo su veliki radovi, neću ništa unapred da kažem. Važno je da se završi, da bude bezbedno za našu decu, pa kad gotovo bilo, ali ja očekujem do nove godine. Dobili smo ministarstva Slavice Đukić-Dejanović 13 miliona i 700 i iz naše lokalne samouprave 5 miliona i 100. Inače, vrednost radova bit će preko 16 miliona. Dodaje da su dobili donaciju Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i time obezbedili nameštaj za prostoriju i izgradnji, neophodnu tehniku za sve vrtiće i igračke za vrtiće Bambi i Lane.